Poštovani gledalci, vreme je za novu epizodu emisije Provodadžija. Vreme je da vam predočim jednu divnu ljubavnu priču. Ona je kineskinja, on je Srbin, a njihova ljubav je nastala u Prijepolju. Hajde da ih predstavimo i da vidimo kako su se njih dvoje spojili. Počinju Provodadžije. Ja sam Slobodan Simović iz Prijepolja, poznati kao Simo. Rođen sam pre 40 i kusur godina ovde u Prijepolju. Živeo sam u Beogradu 10 godina, radio sam na brodu preko okeanskom na Floridi i po Mediteranu. Trenutno sam oženjen, imam dvoje dece, radim u call centru. Supruga mi je iz Indije, već smo 10 godina u braku i baš nam je dobro. Svi misle da je kineskinja ili sa Tajlanda, ili pošto ne izgleda kao autentična Indijka, ali taj deo Indije se nalazi na severoistoku Indije i oni su, ja mislim, miks sa Japancima. Kad su ratovali sa Japancima i onda su tu ostali Japanci, izmešali su se to. Taj narod se zove Naga, Naga narod. A ona je iz Manipura, njena država se zove Manipur. Indiji pripadaju samo po pripadnosti, inače vera i religija i sve je drugačije. Nemaju nikakve veze sa Indijom, ali pripadaju Indiji. A kada sam radio na brodu, njena drugarica Lumila je radila sa mnom. Ona je Mimina drugarica iz detinjstva. I kad su bile devojčice, one su pričale tako i njoj Mimi je rekla, ako nekad u životu upoznaš nekoga da je beo prvenstveno i dobar čovjek koji bi mogao da mi odgovara, pomisli na mene. I pošto je naradila sa mnom na brodu, ne znam kako je došlo na ideju da sam baš ja taj. I onda je ona njoj rekla, ima jedan dečko, mislim da biste bili savršeni, jedno za drugo. I ona je mene preko Skype-a pozvala i pričali smo par meseci, svako večer jedva sam čekao da završim sa poslom, da dođem u sobu, da je pozovem preko Skype-a da pričamo. Jednom sam joj rekao, ako nastavim ovako da pričam, možda bih ja i došao u Katar, ona je tada u Kataru radila, u Katar da te upoznam. I ona se oduševila, ti bi to uradio za mene. I baš i tako je bilo na kraju. Otišao sam u Katar i tamo smo se upoznali, boravio sam neko vreme i bilo je šta je bilo. Onda je ona došla u Srbiju. Veoma društvena, vredna jeste. Možda čak i previše vredna, ja joj i ne dam toliko da radi, ali ne možete vi to kada ona voli da radi. Stalno nešto hoće da radi. Dobar je čovek. Nije konzervativna, ali je patrijarhalno vaspitana. Naprimjer, ona nikad nije imala dečka pre nego što se udala za mene, a udala se sa 30 i nešto godina za mene. Nikad se nije poljubila do tada, dok nije mene upoznala. Nije htjela da uđe u moju kuću pre nego što smo se venčali, pošto već je u hotelu ostala i tek je. I veruje u Boga. Nijedan obrok ne počinje bez molitve njen. Ujutru nikada se ne ustane iz kreveta dok se ne pomoli Bogu pre spavanja. Baš je vernik, baš veruje u Boga i to je i ovde sačuvalo što je otišla, pošto ona se tako osjeća da nije sama, da je Bog uvijek tu sa njom, pošto svakodnevno komunicira s njim i zato je i od familije se odvojila da joj nije teško padalo. Ja sam Mimi Simović, a udala kako će Srbija Simović Slobodan. I odvola ovde salonu i za relaxing massage i treatment za lista, za all type of skin, kako kaže, sve za koza. I imaju sve za oprava, za koncima, za Indijans, tako da mi tako da radi. I ima za vaccine, kako kaže to, deplezija, to i to radim. I onda još više da planiramo da ostave za hot stone massage, isto ga imaju.
i to mnogo dobro za relax, for massage, for pain, kako kaže to sve je dobro i imaju cupping massage, to je sve ljudi znaju to mnogo dobro za kao da tip tisu, to malo jače nego rukama, ali ja sam to zajedno radi rukama i čašama. I to mnogo dobro jako koje boli za ramena i za kako kaže da za leđa i nogu, to je mnogo dobro za treatment da ide. To te se zato je sve za ljubavi. I Srbija sad je mnogo poznala, mnogo dobro je ovdje ljudi, je mnogo, kako kaže, ljubavi, mnogo super ljudi, jedno drugi pomaće i da jedno drugi podrška. I tako da ja sam mnogo dobro i kako kaže, happy. Mnogo dobro čovjek je, hvala Bogu uvek, ja sam molim Bogu mnogo hvala, tako da ja sam našla sta, ja sam uvek preudala, uvek molim da Bogu da mene daj mi koji čovjek mene voli i mene čuva. I to je mnogo tačno tako Bog mene pošala, mnogo, mnogo hvala ti Bog da moja ovako Srbija muž ima lepo. Moj drugarica ja poznala, ali čim ja vidi Facebooku i slika, ja sam zaljubavim. Odmah foreign love, kako kaže to. I neko mnogo voli, ali to ja sam radila Kataru. I to mi smo tamo našli Kataru tamo i jedno drugi voli. Dobar dan. Dobar dan. Jel vas ometam? A nije. Ne. Ne smeta. Moj glas isto dođe kao neki relaks. Da. Šta tu radite trenutno? Ovo je mnogo dobro za koje ima sinuć. Sinuće. I koji ima nešto šekirane i to za sve da popusti. Stres. Da. To je mnogo dobro za relax i za mozak i za naravno koža. Zato će on dugo da živi, je li tako? Jer je izgledao ovako mladom. Trebalo još više, a mi smo još ne mnogo koristili, zato je još čauđe za musterijom i za nas malo. Kakav je osjećaj? Moja nedeljna terapija, ona je odlučila da hoćete uvijek ima mladog muža. Šteta što me kasno upoznala već kad sam već bio po odmaklim godinama, ali odlučila da se zaustavim na ovome, da ne starim više. Blago tebi. I ja sam danas došla malo da čujem vašu ljubavnu priču, da vidim kako provodite vaše dane, pa me zanima kakav je to bio vaš prvi susret? Dakle, u Kataru ste se prvi put susreli. Da. Mimi, hoćeš ti da pričaš ili ja? Pa, pričaj. Kada sam otišao u Katar, moj brat u tetke isto tamo radio, pa sam kod njega bio neko vreme. Uh-huh. I prvo večer kada sam otišao, našli smo se na recepciji jednog hotela. Ali Katar je ipak takva država gde ne možemo baš slobodno da se krećemo ako nismo venčani. Da. Tu smo popili piće i prošetali i sutradan smo otišli u park jedan. Policija je odmah prišla kad smo seli na klupu da nas pita da li smo venčani. Jo. Da, rekli smo da nismo, oni su rekli molim vas napustite onda park, ne smete sami ovdje da sedite. Jo, nisam to znala. Da. Jo, i šta je onda bilo? Je li neprijatno malo bilo? Pa nije, ja sam očekivao, već sam otišao u Katar znajući da je malo drugačije. Da postoji rizik. Da. Ali su oni mogli da vas uhapse tada? Da. Pa nismo ništa radili da bi nas uhapsili, samo smo sedeli, nismo se čak ne za ruke držali, samo smo sedeli jedno pored drugo. Pa ako nema
se vidi get, može da ukapsi. Da, kad da. Bi se držali, na primjer, za ruke, oni bi mogli da vas da, ukapsi. Pa, verovatno, ne. Da. Mi smo rizikovali da se držimo za ruke. Morali smo uvek da budemo, još sam ja kupio, bio tamo na odelo arapsko, da. Pa sam se tako šetao po gradu s njom, pa su me svi čudno gledali, ali ja volim tako kad odem da se poistovetim sa tim narodom. Aha, da vidim, sa njihovom kulturom i to. Energiju, da. Čado, ono, visoko i belo i ono, kad to vuđi ovo rap telo. Oni se malo, telo, otkud tako? Je kao da. Da, ne znam, mnogo gleda lepo i tamo je arapik ljudi je mnogo tamne, kao da, ja, crni. Da, niski i crni, znaš, ja sam visoki i ono je belo, znaš, i onda sve mislim da šek Amerikan, to ću ovo, pravo šek Amerikan. I ti si postala žena šejka. Yes, yes, yes. Dobro, sviđa mi se vaša energija. I vi, ali kako ste došli do toga da ćete se venčati? I taj prvi put kad ste se čuli preko Skype-a, to je ta drugarica yes. dogovorila. Da, jel? Da, da. Skype-ama i Facebook. Pa da, kad smo se čuli, osjetio sam u istom trenutku da je nešto, da se nešto dešava drugačije. Aha. Pošto to čime zovnula, video sam, osjetio sam baš da je nešto drugačije, da će nešto da se desi. Sad nisam znao, nisam baš očekivao da ćemo na kraju da se venčamo, ali ispalo je na kraju baš tako. Ali sam se osjetio usplahireno u tom trenutku kad me prvi put pozvali, kada smo nastavili da... Iako sam znao da je to sve velika daljina i različite kulture i sve, ali evo, na kraju je ispalo baš odlično. A kako provodite vaše dane? Imate dvoje dece, ili tako? Yes, yes. Dobro. Su oni kod kuće? Kući papa stari, on aha. čuva sad. A ćemo moći da ih upoznamo? Pa, može. Jel pri kraju ova masaža? Aha, ovo samo da mi priđa kako da ste, kako si musterija, moje musterija. A idite vi, ja ću da odspavam sam. Jo, nemojte. Čekajte, ovo ide na oči. Da. Evo, isto još ovde. Još jedna i to je to. I ovako da zovute. I ja jedno stave, ti jedno stave. I evo ga. Čekaj da namestim. Evo, stoji. Evo, top. Dob. Top, top, top. Jesi li džata morna? Topčina. E, super. Dobro, hoćemo onda da idemo da upoznamo i deci, da vidim kako vi to provodite vaše dane. Moće. Hvala, moće. Pa dobar dan, što mi je drago da vas upoznam. Ćao. Pržuk si, pitaš. Irena. Pržuk. Evo dala mi je drugu. Kaži Rosa. Rosa, je li tako? Da. Rosa. Ćao. Irena. Rosa. Kako ste lepi i slatki, moram prvo to da vam kažem. Bako, kako je sa unucima? Super. Je li da? Samo mi je žao što nisam još malo mlađa, da i malo više pazim, ali koliko mogu ne mogu. Pa videla sam ja da se igrate i to na bicikli i sve, da im baš posvećujete pažnje. Pa koliko mogu, ne moram, nego trebam i volim da ih pazim. Jeste vi pravili frizuru? Ne, to mama pravi, ja to ne bom jela tako napreće. A preslo sve. Recite mi, kakva je Snajka? Super je. Super je Snajka. Radi. Sve voli da radi, sve hoće da nauči, sve ovaj. Malo smo imali sa jezikom problema, ali dobro, malo ukopčam šta hoće da kaže, onako lično iz iskustva i tako dobro je sad. Jer za više se služi sa engleskim, ali mogu da ukopčam pa šta. Pa dobro je, dosta je naučila i srpskog jezika. Pa dobro, jeste, zna ono, i srpski zna kad hoće da priča, samo možda ne voli, više voli ovaj. Ali dobro, pomaže, vredna je, to sam čula da baš voli da radi. Vredna je, hoće i sve da nauči što treba i da i napolje voli da očisti i u kući. Da, da. Vredna je, još najviše... Zahvaljujem se kad je rodila ovako zlatno dvoje dečice, babina, ja. Unuka. Kako zlatno. Su mi slatki, ima ovako i rupicu ovdje, zlatno. Preslatki su. A reci mi, kako ste reagovali kad vam je sin rekao da će da se ženi?
Pa super, kad dobro. Je njemu dobro, dobro i meni. Mm-hmm. Kad se i meni je dobro, on ostaje, nek se živi zdravi. Dugo godina, nek se slaža, drago što su odlučili da žive ovde? Ipak, mislim, oboje su radili i u inostranstvu. Pa dobro, oni su možda nekad poželeli da idu. Ja sam rekla samo, ako znate gdje je bolje. Da. Ali ipak im je najbolje ovde. Pa ja ne znam gdje je najbolje, dobro, i za mene je sad dobro što su tu, ne kažem ja, ali ako ih ja ometam, ako nima negde bolje za njih. Oni su zadovoljni, ja vam prenosim sve. Hvala, hvala. A Vaso, jesi ideš u školu? Da. Koji si razred? Prvi. Prvi? I kako je u školi? Da. Dobro, a? Šta voliš da radiš? Voliš da učiš ili onako? Da učim. Stvarno, koji ti je omiljeni, matematika? Da. Da? Odlično. Kaže, dobio iz veronauke, iz fizičkog, kaže, dobio danas petce neke iz... Stvarno, pa iz futbala, iz futbala. Bravo, koji ti je omiljeni futbaler? Ovo je ovako, futbaleri imaju frizure. Ja to znam, gledam, pratim. Koji ti je omiljeni futbaler? Ronaldo. Ronaldo? Bravo. Znači, on je Cristiano. Viko je najprije Messi, pa posle Ronaldo. Pa sad je Messi, već on je tamo postao onaj najbolji, jel' tako? Mm-hmm. A sad sve mora i Cristiano da bude. Da. Da bi volao da ga upoznaš jednom. On ima album, ima koliko sličice. One sličice što se skupio sve. Ja sam za svjetsko prvenstvo. Koliko je para sličice. Onda uložio sam sve na lepi. To će jednog dana da se isplati, ja verujem. Jednog dana će neko tražiti te sličice, a ti ćeš imati to uštenu. Ništa se ne brini. A kakva je sestra? Jel si igrate zajedno? Da. Pa baš lepo. Jao. Jel volite da jedete slatkiš? Vole, uf. Uf, pošto imam posle za vas jedan poklončić, znate. Dobro. Vako, ali imate neki savjet za ove mlađe generacije, možda koji se razmišljaju kako da se, na primjer, udvaraju momci, devojkama? Kako to bilo pre? Nekako kulturnije, lepše? Pre je bilo. Samo se traži poštenje, aha. To je na prvom mjestu. I da je vredna i da zna, dobro, svaki muž naravno voli ako mu zna supruga nešto lepo da spremi. Da. Nema ako nešto ne ubaciš dobro i lepo. Da, da. Pa kaže ljubav preko stomaka. Pa da, da, jeste. Da, da. Odi, ovaj... Rosa, slobodno idi. Hoće možda da se igra, a? A sedi. Ali imate neki savjet za njih? Pa imam manje da se bave sa i ovim igricama na telefonu. Aha. Svo vreme i čerke mi, vidim i snajka, sad ne znam tamo šta rade, uglavnom su stalno na telefonu. Pa to, mora komunikacija, sad danas je to bitno i za posao i sve, ali... A ima i... Više sebi da posvete vreme. Ima i svašta i preko toga. Da. Dobro, idem ja još malo sa njima da pričam i da vidim kako su se oni tačno upoznali, tačnije. Pa neće mi sada pokazati kako su izgledali taj dan. Da. Već ćemo posle još da pričamo, važi. Rosa, baci pet. Ajde si. Bravo. Da. Ajde i ti još jednom. Carevi ste. Rosa, preslatki su i baš su fini i kulturni. Jel ovo Slajka pravila kafu? Jes. Da probamo. Bravo, ajde. Dobra. Dobra, jako. A te kakvu pitu pravi? Jel? Znači, to uopšte nije lako napraviti izgleda ovde. Treba baš da se potrefi da... Aha. Ali je ona odmah nekako naučila i ovde svi hvale da baš ono dobru pitu pravi. Jel da? Da, da. U jednom prilikom obavezno da nas spremaš. Da. Može? Može. Čekaj, znači ti si sad šejk, da. A ti si iz Indije. Ovo nošnje je iz Indije. Jes, ja sam ta Naga. Ovo je Indijan, ali mi smo Naga. Ovo je moja tradišnja. Kako kaže, tradicionalno. Imaju, kako kaže, festivalu, kako... Da, da. Tako da mi kad ima
veliki festival i ima, kako kaže, nešto... Ja slavi se, ne, da, da, slavi. I onda ovo sve morate da budući. Sve? Je. Muško da. Ima isto. Kao. Isto kao neke tako dugačke haljine ili da, ima nešto... I ima isto, ne, ovo nije haljine, nego te, ovo je kao da... marama neka, ne? Da, isto da. Ko je tako da... Je li crvena boja nešto predstavlja kao radost ili... Crvena jeste, ovo aha. treba tako, ali ima rastlika, puno ima vrsta, kako kažem, aha. puno ima, nije samo ovo, nego ima... Oni su poznati lovci, hunteri tamo, aha. pa možda i to ima veze sa, aha, sa tim. Aha, a oni baš da. Promovišu dosta, ovo je taj, ta, te boje i, i oni baš ovo promovišu i nose u svakodnevnoj... U svakodnevnoj upotrebi koriste ovo. Da, da. Bar po neki delić, ono, da očuvaju svoju. Što kod nas ovde mi baš nemamo nikakav neki delić, šal ili nešto da nosimo. Svakodnevno, da. Da, svakodnevno. Ali oni uvek baš ono svakodnevno koriste. Da, naravno kad... kada ide u crkvu, crkvu, kada su svečane prilike venčanja, uvek mora to da se obuče. Da. A šejk? Čekaj, jesi ti tako bio obučen prvi put kad se Da, da. Ja kad sam otišao u Katar, oduševilo me to što su svi obučeni drugačije, kao da, da. Neki bogovi da su i totalno drugačije civilizacije i kultura. I pitao sam jednom, poželao sam ja to da, da imam, da obučem, pitao sam jednog prodavca da li ovo ima veze sa vašom religijom ili kao ne, to je samo imidž naše države. Da. Neću nikoga uvrediti ako obučem, ne, ne, kao slobodno, to je samo imidž države. I ja sam kupio i to večer kad smo se upoznali, to u hotelu prvo veče ili? U stvari ne to veče, sutradan kad smo išli da. Da šetamo po gradu. Suk. Da, suk se to zove. Mm-hmm. Tu smo otišli, ja sam bio ovako obučan, svi su se okretali za mnom, pošto su Odu Arapi... Odu šek s plavim očima. Da, Arapi su niži i tamnoputi, a ja sam svetao i visok. I onda smo seli u, u jedan tradicionalni bar, ne bar, što već tamo. Da. I naručili nargilu, onu, ona to ništa naravno ne konzumira, ali ja sam baš oduševio se da. I ona je, kad me videla ovako, prvo se smejala, smejala, nije znala šta je snašla. Ali dobro, to je sve. I tako da nas ovo, baš smo zahvala što, što smo ovo bukli danas, da malo evocirano. To se i prisjeti, prisjetite se, da. Da. Da, kako je to bilo. Yes. Yes. Ja, slavite slavu ovde. Slavimo, da, Aranđelov dan u novembru. I je li sprema, tradicionalna srpska jela, pomaže majci? Da, yes, da, yes. da, spremamo. Nemamo puno gostiju, ali ono, koliko toliko spremimo da ima svega. A sad mene to zanima, pošto ja to rekla si da je drugačije u, u svim tim različitim delovima Indije. Je li ima ono da se crta kanom po rukama ili to nema kod tebe? To, kod mene nema, ali to... gde grad veliki živi, znaš, i tamo ima to mehendi, joj mehendi. Mehendi. Aha, to je Indija, bravo, hindu, koji je evanđeni i onda ono sve da napravi, znaš. Da, da, i to, to on tradicional, to isto ko kao, da. Jeste nešto. I šta kažu tvoji roditelji za njega? Jel ga hvale, jel im se dopada? Mnogo, mnogo zahvala. Kad ja, do, bre, ja sam rekla, ja udalim moje šekma. I on kaže, ali kako da ti da volim jedno drugi ni vidi i kad samo da slika ti vidi kako da voliš. Da, da, da. A to čudno mimi, ja kaže, ništa ne briga. Samo da Bog da znaju da ja verujem Bog i onda tako da, tako da pošalim. I tako ja volim bez briga. I on kaže, pa dobro, ali da vidi jedno. Ja kaže, hoću, hoću. I ja sam spala, on odmah došao. Da. I onda mi smo poznali. Kaže, moj mama, on neće da dođe i sam ti ide. Ja kaže, pa naravno, sam ja. Ja ide, ide, mogu te znaš. I da. Onda moj dolazio i pove, pre ništa, tebi ništa. Ja sam nije rekla, moj mama tada rekla, da, da. Ništa nije rekla. Kako kaže, puno šekira bilo. Uplašila se, plašila da. Bilo. A sad kad vidio i onda kaže, ja umrom, sad samo miran budi umro. Ništa da, da. Ne te šekiramo, tvoj muž deliko dobro. Je, da si li deliko sve Srbija tako dobro ili, ili samo on? Da, svako je dobar na svoj način, ali da. Mislim da si ti ubola jackpoint, znaš ono što se kaže. Jes, hvala Bogu.
I ja sam isto tako. Isto, naravno, isto. Naravno. I vidi se da se volite i da se poštete. Dođi, Roso. Kako ste se odlučili za ova imena? Napravit će posla. Ali kako je pogledala? Kao, šta je ovo? Šta je ovo? Pa za Vasila nismo znali kako da mu damo ime. U stvari, čim je zatrudnila prvi put, njen otac je želeo, ako bude devojčica, da se zove nekako na indijskom, ali kad se to prevede, u stvari to je jutarnja rosa. Uh-huh. Znači, za nju smo već od početka imali, njen otac je želeo da se, ako bude devojčica, zove ros. Da, kako da. Se beše na indijskom, se to kaže? Akril, je li? Da, da, ikril. Ali kad smo preveli, to je jutarnja rosa, znači da bude blagoslovena, da tako kao... Da. Ono kao rosa. E, za njega posle on kad se rodio nismo znali, ali čitao sam po internetu značenja nekih i negde sam našao da Vasil znači onaj koji povezuje, connection. I baš mi je to bilo lepo značenje da povezuje dve religije, dve vere, a i Vasilije Ostroški. Vasilije je veoma popularno ime danas, ali njegovo je malo drugačije. Vasil, što je izvedenica od skraćena od... Ali nekad slavite neke te indijske praznike? Da li ste... Pa kad imamo vreme. Ima toliko ovih naših, sada, da. Sa decom i samo ovako Christmas. Nemamo vremena. Aha, baš ne. Yes. Da, slavite jedan i drugi? Da, da. Yes, yes. Da, oba. Oba. Pa dobro, lepo ovde u Srbiji. Yes, jesi da, obišao još neke gradove ovde? Jesi putovala malo po Srbiji? Jeste. Mm-hmm. Crna Gori. A i u Crnogoru si dobro je. Na more, malo, na more, da. A u Beogradu smo bili par puta, u Kragujevcu, u Gornjem Milanovcu, dobro ovde Užice, Zlatibor, to je za sada to. Pošto nismo ni imali vremena, deca, sad su oni već malo porasli, zato i ona je otvorila ovaj salon, sada može da radi, ovaj mali ide u školu, ona će sada u zabavište. Da, da. Dok ona radi, ja sam tu sa decom, posle ja odem da radim, pošto ja uvek radim. Da, da. A ona je sa decom, tako da je sad okej. I baš voli ovaj svoj posao što radi i svi su oduševljeni, ali kao da ima neku moć rukava. Svi kažu kad spusti, možda ima ruke, automatski se osjetiš neko strujanje kroz telo. I neki... Dobar osjećaj. Moje detka je imalo tako da znaš. Ona energiju tu je. Da. Moje detka je sve ono, kad koji boli zna, on ovako stave i on sve prestane. Ne mora da doktor da ide ništa, ali sad umro. A, da. Šteta, baš mi je žal. Ona je baš bila vezana za tu tetku. Tetka je dosta i pomogla da odluči da dođe ovamo. Je li tako mi? Jeste. Ja sam videla moje detka. Ja sam vjerom i samo da Bog, ali molim da Bog uvijek kaže pa dobro je, on super. Super, ona je znala to vjerojatno preko te energije da je dobar čovjek. Da, je rekla je samo ako hoćeš slobodno idi, nećeš imati nikakvih problema. Da. I baš mi je pričala Memi kad je krenula na aerodromu. Pošto je imala kartu u jednom pravcu, nije htjela se vraćati, ali to oni traže da imaš povratnu. Da. I onda su tamo je pitali šta, kako, ali ona se nimalo nije bojala zato što je znala da će sve biti okej, da će pustiti zato što veruje u Boga i što je tetka rekla. I onda je sve to, znači ušla je tamo i oni naravno rekli su nema problema, idi. Da. I tako da sve ono što ona jednom je izjavila, možemo da planiramo šta hoćemo, ali sve su to Božji planovi. Šta nam je on zacrtao, tako će biti. Evo. A i bukvalno, ova naša priča baš je sve zahvaljujući Bogu, ali bukvalno. Da ona nije verovala u Boga, ne bi nikad došla i ja isto da nisam molio Boga da im pošalje neku ženu, ne znajući ni kakvu, ni šta, ne bi ni poslao. I baš se... Jel ste išli u Mileševo, to je blizu? Da, redovno. Ovdje ima mnogo dobroj, kako kaže... Crkva, manastir. Ima, jesa. Crkva, manastir, ima Jabuka, ima Kamina Gora. Masopotnica. Puno ima ovdje stasi. Kad čima dođe sneg i Jabuka olično. Da. Blizu i sve, tamo ima moja druga ređa. Dragan, kako kaže? Dragan Rakežija. Pa to je i naša drugarica. Yes, da, on ide stano non stop i da znaš kako se lepo. I imaju, ako hoće rafting,
I to ima? Moja, da, to moj brat Ostrica ovdje Simo, e, on Draško, se bavi i slovarenjem. A jabuka je u moje vrijeme, kada sam ja bio klinac, bilo najpopularnije za skijanje, za decu osnovnog uzrasta. Da, da, da. Ali sada je nekako malo, ali opet se polako vraća i ja se nadam za par godina da će opet da bude bum. Pošto je gore, sigurno, da. Pošto je prelepo, stvarno. Baš lepo, i sad će skoro i autoput, tako, yes, da se proširi još dodatno. Proće, malo će nas mimo ići ovdje, ali dobro opet. Ali da, bolje, bit će svakako još brže nego što, da, je, da, nego što je sad. Pa dobro, ali imate neki savjet? Su vas pitali možda drugare, drugarice da upoznate, ne znam, sa nekom njenom drugaricom, drugom ili tako to? Ona vam je idealna za ovu emisiju. Ona je bukvalno pravi provodadžija. Ona provodadžija, jel? Znači, nju svi pitaju. Koga je spojila? Jesi spojila nekog? Da, da. Dolazi, dolazi. Su u toku dva spajanja. Pričaj mi odmah, moram da čujem to. Sad, moj drugarica jedno i moja familija kao da. Familija tetkinog, tako. Sestra od tetke. Da, i onda gađe, on ne voli indijan muška. Kao ti sestra mene, da, našim. Nađe Srbina. Ja gađe, hoću, ovdje mnogo dobro ljudi, často da ne, naravno, ja ću da nađemo sta. I onda, ne, da problemo, nećete, ne, kako gađe, jezik. Jezik, da, to problema bilo i onda, ali sad je dobro koji mogu da priča srpski, engleski. Da, da, da. I onda ja našila... Ali smo pričali na engleskom. Na engleskom, da, da, da. I onda ja našila koji priča engleski. Da. I onda samo čeka da će vrši pašu. Pasaš, aha. E, to čim će vrši dolađe ovo godina to. A će biti svadba odmah ili samo da su pozna? Pa, dođe, ne, dođe, odmah svadba. Odmah dolazi i ostaje. Odmah, odmah. Već su oni u kontaktu, da, i čuju se stalno. Muž ne mogu da čeka više. Jel da? Jeste. Da, hoćete da nazovete, da nazovete na tu svadbu nekako? Pa, hođu, hođu, ako ti... Indija ovdje ima puno više imaćeš. Ne samo od onog, drugi opet dolazi. Dva dolazi ovdje tu. Ju? Yes. Pa, će biti u isto vrijeme svadba? Ne, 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 ne isto, nego... Ne znam koji bre, ali... A morate da nas zovete. Dođu, moram. Možemo to da snimimo. Hoću, hoću. Dođi, Roso, kod nas da se družimo. Dođi, dođi. A neće mene da sluša. Dobro, pametno. dobro. Opa! Because you're running. Da, da, trči, trči, yeah. Ali... Odlično je. Znači, malo pre vidim, padne, ali ne trči. To je bitno. Don't run. Nema, nema trčanja. Ali oni znaju indijski. Srpski, engleski, kako ih učite? Indijski ne priča. Engleski i srpski znaju podjednako dobro. Ona je krenula da uči nju indijski treći jezik, ali nam je ova logopedica rekla ne, treći jezik tek kada progovore ova dva. Skroz, da, znači da. Sa negde četiri. Sad bi mogla da je uči već indijski jezik. Da, da, da. Pa lepo, lepo. Dobro, ću sad još malo da popijem ovu kaficu pa ćemo da vidimo da nastavimo još malo priču. Mm. Ti opravimo, jel je? Ajde. Ovako, jel to dobro? E? Jel dobro? A evo, to opravio tata. Ajde sad da te vozim, ajde. Ajde, Vaki, pokaži. Da vidimo kako znaš da voziš ti. Ajde. Ćao, Rosa. Ćao. Na Vaki. Next. Vaki. Idemo. Bravo, Vaki. Turn. Op, drži se, nemoj da padneš, nemoj da padneš, nemoj da padneš. Bravo, ajde, Vaki, prvi, Vaki ide. Bravo, Vaki is better. Ajde, vozi sa ti. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Dobro je, dođi. Opa, idemo nazad. Ajde, Vaki, prođi. Bravo, aj se ti, brzo. Tu motaj, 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 motaj. Ajde, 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 ajde. Bravo, bravo, Rosa, bravo, flower girl, bravo. Super,
Svaka čast. Super, super. Bravo, stopi. Super. To. To je to. Opet. Ne mogu više, Mimi, dođi da pomogneš. No, ju. Kako je slatka. Ajde, Rosu, ajde, ajde, ajde. Bravo. Ajde, ajde, motaj, motaj, motaj. Ajde, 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 jako, jako, jako. Hvala, mnogo, mnogo. Hvala, hvala. Baš su veseli što najbitnije. Blago. On već zna da vozi. Yes, yes. Znaš što ja ne znam. Isto ja ne znam. Stvarno, jeste. Isto jedino. Mene je mnogo strah. Dobro, ja isto krenem, ono, nešto neće. Yes, ne, ne. Dobro je. Kako je Rosa srećna, ti mi je postavno strah. Ali izađi. Dobro. Dođi da mi dalje. I šta je? To vidiš šta ima ovde. Šta ima? Pogledaj. Šta ima, gledaj. Kad kiši. Jo, ti voli. Wow, šta si to dobila? Šta je? Uzmi. Hoćeš da uzmeš? This is for... Vaki, dođi. Malina. You know? Say thank you. Say thank you. You're welcome. Yes, thank you. Dođi, Vasile. Vaki, stop. You have something. Wow. You like that strawberry? Ne. Pa nisi probao, otko znaš što je. Then which one you want? A ovo? Malini? Voliš da politanki? Ne voliš? Šta voliš? Mamine kolač, to voliš. Rižu. On samo rižu voli. Rižu i jaja. Ima i ona čokolada sa rižom. Ajde. Pa Odi vole slatko, ona naručito. Mimi je se sada naučila da je jede slatko. Hoće, hoće. Ajde. Imaš tu i napolitanki. Hvala, recik. Hvala. Nema na čemu. Idi nosi tamo, stavi na sto. Da, da. Mnogo se slatko. Mimi je sada počela da jede slatko, inače... Aha. Ona, na primjer, nikad nije bila kod zubara, ali Stvarno. Nema ni jedan kvaran zub, nikad nije radila zub. Znači, svaki joj je idealno ispravan, zato što nikada nisu jeli slatko ranije, dok ovde nije došla. Tamo, znači, nikada, ono, samo riža, meso, to i sada kada treba da jede slatko, ono, teže uzme da pojede, ali... Ajde, u sredini porod. Dođi kod mene, hvala mi bez tebe. O, jeste. A jel ti imponuješ što ona baš tebe izabrala da budeš prvi i poslednji, što se kaže? Pa naravno da mi imponuje, da. Naravno. Otko znam. Naravno i to što sam da. Prvi i poslednji, a i zbog toga mi posebno imponuje. I da nije toga, imponuje mi u svakom slučaju da, zato što je ovako kako jeste. Da, i što, izabrala tebe. Da, što sve čini za nas. Kako si znala da je on pravi? Je li to bila ta energija, to bila taj pogled koji ste vas dvoje imali? To je taj pogled. Yes, to. Kako si znala da sam ja pravi? What? How you know that I'm the right one? Oh, yes, to je ja znala. Pa ne znam, mislim da je sudbina. Aha. Znaš, tako da ne znam, ali ja sam verujem i kad ja vidim slika, onda ja sam znam, to je 100% moja. Jel da? Da, ne znam, tako da Srđi kaže to. Da, da, da. Da. Imala jednu, ja sam u Beogradu kad sam bio u jednom klubu radio kao animator. Da? I oblačili smo kostime neke. I ona je našla tu jednu sliku na mom Facebooku i stavila je na svoj profil i pokazala drugaricama, a ona se je govorila kao da, da, kao ovo mi je verenik. Da, da. Da, da, kao to si našla na internetu nekog glumca, postavila, pošto je bio sam kostimiran. Yes, yes. Da, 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 da. Ne verovao. I niko je nije verovao, da. Dok nije. Yes. Zato on belo, znaš. Da, da. I mi smo sve Indija i ono belo i ono mi kaže, a ti samo šališ, ti slika internet, usmi slika i da, on da. Tvoj momka napravi. Ja kaže, pa ne znam, ti ne vero mi, ali ja sam tu. I on kaže, ne, Mimi, ti, a ja sam, on zna, nema niko. Da, da. Ne voli nikome ja Indija, znaš. Da, da. I onda on znaju, on nemaju to. Da, da. Ali ovo, tajno. Ovo je pravo. A reci li si naučio možda da igra kolo? Pa ne znam, zna pomalo da igra, ali ne sad nešto preterano. Ja znam, ja sam bio u folkloru ranije kada kao klinac, ali ona ne, šta znam, više volimo da ono, džuskamo, šizimo, ponekad kad je kolo. Zna da igra, ali ne baš sam. Ali isto go kao, isto go mi ima, tako da tvoj Indija ovo. Oni imaju slično. Kako vi tamo igrate? Kako to ide? A mi smo isto go ovako, one, two, three i ovako. A napred, nazo? Može round, ali nema ovde mesta.
I onda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I onda opet ide ovako, znaš? Da, i onda da, mi da. Imaju to tradicionalno. Samo što ovako se ne drže za ruke. Ovako, 1, 2, 3. Svi ovako ide. E, da, e, so, samo ovako da, ide. Da. A to isto i muškarci i žene igrali, sve, samo žene? Sve, sve, sve. E, to, da, da, da. Tako da ima, ali ovde malo drugače, znaš? Da, ovde se svi drže za ruke, yes, pa kao da. Yes, to da. Imaju to isto. A kako ste generalno, na primjer, te svadbe i venčanja prave u Indiji? Je li to totalno drugačije nego ovde ili? Ba, jeste malo drugačije. Aha. Da. Ovde samo sve pevaju i samo da igraju sve, a tamo malo drugačije jeste. Tamo ja mislim veća interakcija sa gostima, pošto i gosti učestvuju u programu i pevaju i svi ono ko ima nešto ili da izrecituje ili da odigra ili da otpeva i da otsvira šta god ume, imaju vreme za sebe i više je tako ta interakcija. Da. Nego ovde je samo igranje među gostima, ali tamo su baš nekako više kao na binu da. I onda ih svi gledaju, svi izlaze i imaju binicu i pošto bright, kako kaže, mlada i mlad, pre ono se sve mora da on peva, ono samo dva special. Mora za muža, jel? Da, muža i ženski, može, on, može ja i može, ima, da. Čekaj, pa hoćemo sad da to demonstriramo. E, i mogu da mi lepo da igramo. Aha. I onda to završi, onda sve počne, tako se znaš. Da. To ako budemo pravili svadbu za desetogodišnicu, da, sledeće pa onda to mi ćemo uvežbati. Sve da gledamo i samo mlada i mlad, i samo igramo. I da. Posle sve da igrali. A dobro, igrat ćemo vi na toj desetogodišnjici, sigurno. Da. Nego vidim, tamo je mama, odnosno baka, pripremila neko voće, pa bih još malo sa njom porazgovarala i polako krenuli dalje. Možda spojimo neku srodnu dušu. Imate ovde neke neženje u Prijepolju? Pa ima, verovatno, samo što ne znam sada tačno, ali da. Ima ih mnogo. Sigurno. Ako se neko javi, prenesite nam. Mi ćemo da pokušamo da nađemo pravu ženu za njih. Mada kako Mimi ide, ona će sve ovde da poženi. Pa i meni se čini. Ne, svi misle, one su spremne da dođu, njene da, drugarice i sve to, ali nije to sve tako lako izvodljivo. Naravno. Treba tu i dosta i para da, i za karte, i za vize, i za ovo. Da, sada da, i opet da. Treba vize, jedno vreme nije trebala iz Indije, sada opet. Pa, da. Dokumenta sva da se overe, nije to baš tako jednostavno ženiti ženu sa strane. Ja i danas dani, kada god treba neko Mača. Da odem u opštinu, u bolnicu, uvek imam problema, pošto je tri matična broja menja, ali uvek povuče neki drugi matični uvek. Da, znači, da. Uopšte nije jednostavno sva ta dokumenta. Da, ali sve za ljubav. Ali sve za ljubav, da. Ali imaju ovde Indija. Ima? Jesu, Korni Milanović tamo ima. Ima Milanovca, jedna njena drugarica i u Beogradu. Kao da, da ja, kao da, da ja, da. Isto ko... I, da, da, da. Isto, i jedno ima Belgradu. Mi da. Smo samo ovde tri. Da se družite? Da, da, družimo. Da, da, da. Da. Yes. Ovaj, dobro, ništa, idemo još malo tamo, pa polako i da se pozdravljamo. Da, da, da. Rosa! Wow, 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 beautiful. Beautiful chocolate. Reče mi Vasil da voli zdravu ishranu, jabuke, domaće, sve domaće. Da, da. Voli voće, onda jede. Sportista. Sportista, ja mu kažem šta treba da jede, šta je zdravo. Da. Da bude vredan, da mišići da mu rastu, da treba da jede meso, da treba da jede voće. Najviše da treba da jede kajmak. Ovaj iz ovih prostora čuo da, sam te najbolji. Da, s ovih prostora ovdje, da. Da ruča kajmak, znaš ti je zdravo kajmak, znaš? Da ručaš, jes. I da ručaš mesa, i da ručaš sarmu, i da ručaš... Dobro i pita može, pita. Da. Palačinke i... I sve ostalo. A, sve. A šta mislite, koja je neka tajna za uspešan brak? Šta je najbitnije da bi nešto opstalo, da bi jedan odnos? Najbitnije je međusobno poštovanje. I saradnja, i... Da se, ne umijem da se izrazim, da jedno drugo poštio, da ne zamerave, da jedno drugo oprosti nešto ako pogreši ili nešto i to. Da pomognu jedno drugom i u poslu i u svemu. Naprimjer,
da ne gleda jedno da radi puno, a jedno da sjedi i da gleda. Nego da se dobro rasporedi. Ima ovde muškaraca i vrednijega, ima i lenijeg, neće, čekaju samo na gotovo. Pa ima svakak, ali vi ste pa dobro odgajili sina. Pa dobro, dobro, ja sam starija bila kad sam ga rodila u 400. godini, ali dobro. Varno, a izgledate baš mlado. Rodila njega posle, pa je malo i razmažen je. Nisam mu dala ništa da radi, pa kaže sad nismo krivi što mu nismo dali da radi, pa ne. A dobro, dosta on radio i znam i pa da... Pa mislim ovako da... nešto... Po kući, aha? Ne po kući, nego napolje, nešto kad treba ove muške poslove, ne, znaš nešto da zakucat. Ovaj, i to, ali dobar je, ja sam zadovoljna. Mm-hmm. Dobar mi je sin i snajka. Unuci su mi lijepi, imam i od čerke, unučadi, od starije dva sina, od mlađe dvije čerke sina i od njega sina i čerku. Da. Ja sam zadovoljna. Evo, puno srce. Jes, prezadovoljna. Mislila sam da neću dočekati da dobijem od njega unučada, ali ipak vidiš još. Da. Pa tu su svaki dan sa vama. I muža prije 10 godina. Njem, žao mi je što on nije dočekao da se sin oženi dok je živ. Ali on je tu sa vama duhom, ništa se ne brinite. On vas čuva i uvek je tu uz vas. Zato ste vi tako snažni, zato ste tako dobro odgajili sina i sada ćete i ove unuke izvesti na pravi put. Da. Sam zadovoljna i sa unučadima i sa snajkom i sa sinom. Sloga je najvažnija i zdravlje to i ne treba mnogo ni da se... Da se mnogo grešti, da se normalno, sve u normalnim, tako normali. Da. Drago mi je mnogo da sam vas upoznala i cijelu vašu porodicu. Hvala i sigurna mi, sam da ću biti sa njima još u kontaktu. Čula sam da je Mimi našla devojke iz još neke ovdje iz kraja. Da će biti još neka svadba. Dobro, pa ćete se svi zajedno lepo i družiti. Pa dobro, treba da bude, da ne bude sama ovde iz okraja, da ima još neko da se druži sa njim, stvarno. Da, bit će to super. Da. Hvala vam puno. Drago mi je da smo se upoznali i stvarno ste nas divno dočekali. Ćao, Vaso. Super si. Vidjet ću ja tebe za par godina, bit ćeš kao Cristiano Ronaldo, znam ja to. Ali evo da nas zaboraviš, tad molim. Ide otud i kaže meni, baba, znaš da sam dobio 8 tetica. Aha. Ima, kaže, iz veronauke, imam iz fizičkog, imam iz futbala. Pa da. Ponos. Roso, ćao. Vidimo se. Princezica. Čula sam da će biti modna ikona. Aj, jesu ona sve vidi. Manekenka. Vidi, baba, kako zna, ajde, porade malo vežbe, onda kuma nekenka, ajde, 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 ono, ajde. Oho! Kreni se, ajde, ono, sine. A to je ovaj, ona, nije manekenka, nego... Balerina. Balerina, ajde, ko balerina, sine, sine, pokaži. Balerina, tu, ajde, još tamo, tamo, pa još, ajde. Ajde, još, sine, još da vidimo, da vidimo. Ajde, makni jako, čekaj. Rosa je prava šmizla, slatka. Ajde, daj mi mene. Taj mi, tođi vama. Nema vez. A kosica je na tato, tako? Da. Zakačilo ona, jer nisam pravo možda povukla. I onda pokazi kako da je vama. Ajde, ajde sad podarina, ajde. Pokaži da i znaš. Ajde prvo šetaj, malo pa pošalji poljubac i onda se okreni. Ajde, kreni ovako, ovako kreni. Ajde. Ne, dugo. Šetaj, dobro, ajde, ajde. Sad to ajde. Šetaj. Ovako. Ko manekenke, ajde, ajde, sine, ajde, ajde. Ajde. Znako ono, naš, ko si dole išla. Ovdje gledaj, kemira, ovdje gledaj, kemira. E, tamo kemira, e, tamo kemira, e, tamo kemira. Da? Ovako. Ajde se ukreni. Bravo. Ja. I sad, počini. Ajde sad, ko balerina. Ajde, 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 sin, ajde, ajde. Ja. Bravo. Ajde, poljubac. Još, ajde. Ovako. I ja slatkice. I ovako, lav. Slatkice. Bravo. Idem ja da se pozdravim jezik unutra. Još. Jezik unutra. Jezik unutra. Ne, dom put. Dobro. Idem ja sad još da se pozdravim i sa mamom i tatom. Ćao. Bravo.
Planovi za dalje su da nastavimo da se volimo kao glavni plan, a drugo, pa je počela je, otvorila je ovaj biznis njem. Nadamo se da ćemo to još više da razgranamo. Možda se jednog dana preselimo i u Beograd, da imamo jedan veći spa, ne mora prevelike, ali da imamo bar neki saunu, neku i džakuzi i tako neki spa centar kad bi mogli da otvorimo, onda bi se i ja tu prebacio kod nje nešto i ja da radim i to bi nam bilo, sada deca kod deca, on naravno da idu, da im je dobro u školi, da se trudimo da ih vaspitamo na pravi način, da budu dobri ljudi i šta znam, šta nam je još plan mi? Pa do, i jedino hoće da planiramo da isto spa plus Asian food. Da. Aha, ovdje nema u sklopu spa da otvorimo i tu azijsku hranu, da, ovo što ona kuva, pošto ona baš voli da kuva. Ja bi mogao tu da se bavim tim restoranom, a ona spa, pošto sam ja baš imam dosta iskustva u ugostiteljstvu, ceo život. I šta još ćemo? To je samo do sad mi na, do, tako mislimo, ali kako ta Bog, ne znam. Ako ima neko da misli da može da nam se pridruži, da nam bude podrška ili da delimo biznis, može da nam se javi, pa ako nam bude odgovaralo, možemo i da sarađujemo. Još neko dete? Ne, dovoljno je sasvim. Dvoje sasvim dovoljno. Hvala Bogu, šta ja imam. Kasno smo se upoznali, nemamo puno vremena više. Moramo malo da živimo i mi. Yes. Šta biste savjetovali onima koji su možda izgubili veru u ljubav? Da li prava ljubav postoji? Pa, definitivno postoji, ali nema tu nekih savjeta, to je kako je onaj odozgo zapisao, tako će, ne bi nija nikad mogao da sanjam da će nju da upoznam, ali nekad mora malo da se rizikuje, koliko god da s nekim provedemo vremena ne možemo da ga upoznamo, znači mora nekad da se i rizikuje da se napravi prekretnica, da ili ne, bez rizika nema uspeha, mora ponekad malo i da ne može, ništa ne može da bude savršeno na svetu. Znači, nikoga ne možemo upoznati za 10 godina, opet ga ne možemo upoznati skroz. Tako da samo malo više da se to što pre odluči, da se mnogo ne razmišlja. Mnogo mi je drago da sam vas upoznala sve, super ste, divni ste, nadam se da ćemo nastaviti da se družimo. Hvala tebi, Rena, što si nas posjetila. Doći ću sigurno opet. Doći ću. Ćao, vidimo hvala se. Hvala puno. Ćao, hvala Ćao. Vama. I hvala za mandarine. Samo tu. Da se osvežimo. Maši mi. Za put. Hello, mašite si, Rosa, maši, ajde, pošalji poljubac, čao. Poljubac, bye bye. Poštovani gledalci, stigli smo do samog kraja današnje emisije. Možda vam je ova scena iza mene poznata iz čuvenog filma Lepa sela, lepo gore, a naša ekipa imala je tu čast i priliku da poseti i manastir Mileševo. Lepo su nas dočekali ovde u Prijepolju, u ovom kraju. Upoznali smo neke nove prijatelje sa kojima ćemo sigurno ostati u kontaktu, a danas ste imali prilike i da čujete jednu lepu ljubavnu priču. Vi nam se javite na broj telefona 064-880-4085 ukoliko još uvijek niste našli onu vašu pravu osobu ili ako imate neku ljubavnu priču koju bi želili da ispričate ili nam se javite na društvenim mrežama, ja sam upisana X Irena X. Tu smo za vas da se družimo i da čujemo nešto novo. Vi ostanite uz program Happy Televizije, a mi se vidimo nekom drugom prilikom. Doviđenja!